V glavnem prišla je direktno iz Novega Sada, naša doktor Jaroslava Somborac. Moram reči, da je ena taka enciklopedija, ker več kot 30 let že dela v Kaliviti, priporoča izdelke in je imela ves ta čas tudi to krasno priliko, da opazuje, kaj se dogaja, ko priporoča izdelke in potem tudi dobi povratne informacije. Mislim, da je to nekaj največ vrednega, ne, ko vidimo ali na sebi ali pa pač na nekomu, ki je nam blizu. Tako da napnite ušesa, odprite na široko oči in vstrkajte vse, kar vam bo povedala, ker verjamem, da boste dobili neprecenljiva znanja. Danes bo tematika o diabetesu in inzulinski rezistenci. Tako da bo malo bolj poudarjeno, zato ker je to kar velik problem v današnjem svetu in še narašča število obolelih. Potem nam bo pa lahko tudi naša Urša Jakopin nekaj iz svoje izkušnje povedala, kako je živeti kot diabetik, tudi z podporo Kalivitinih izdelkov. Ampak dajmo en velik aplavz najprej za dr. Jaroslavo Somborac. Sve vas od srca pozdravljam. Ja mislim da, ne znam da li radi. Ja hoću da kažem dugogodišnje Kalivitance koje ja poznajem, ne da kažem stare Kalivitance. Prvo hoću da se nadovežem za našu Zlatnu palmu, najmlađu Zlatnu palmu. Odlično. Najmlađu Zlatnu palmu u Kalivita mreži, gospodina Čongora Rakocija i suprugu. I hoću samo da se nadovežem da sav ovaj posao, sva ta ogromna mreža koja se stalno povećava, ne bi bila moguća bez podrške ovih kvalitetnih suplemenata, dodataka ishrani. Ja jesam lekar, specijalista. Oduvek sam verovala u vitamine i minerale. Nekad je to moglo i na recept da se piše, ali nije bio takav efekat kao što je sa ovim suplementima, zato što razlog je što su od prirodnog izvora i što su tako napravljeni da se postepeno vitamini oslobađaju, da minerali budu, sada se to kaže, u organskom obliku, odnosno u heliranom obliku. A zaista sada volim da pričam o problemima sa inzulinskom rezistencijom, jer jako je značajna povezanost ishrane po krvnim grupama i pojavom inzulinske rezistencije. To je razlog, ne posvećuje se dovoljno pažnje ishrani po krvnim grupama, a vidjet ćete razloge zašto je to jako važno i zašto sve veći i veći broj ljudi i mladih i starijih ima problem sa inzulinskom rezistencijom koja posle povremeno postepeno dovodi i do razvoja dijabetesa. Znate ono kad je bila pandemija COVID-a, šta u stvari znači pandemija? To je epidemija koja zahvata jako veliki broj ljudi, a pandemija znači da ta epidemija zahvata ceo svet. Nažalost, sada je i pandemija dijabetesa u celom svetu i ima preko 415 miliona registrovanih dijabetičara, a to je samo vrh ledenog brega. Ima bar 3-4 puta više. A na osnovu toga kojom brzinom se povećava broj ljudi koji imaju šećernu bolest, 2040. godine bit će čak 650 miliona ljudi koji imaju dijabetes. I kakve su onda prognoze? To što je dobro u ovoj stvari, da prognoza može biti zaista dobra, jer 90% ljudi sa dijabetesom ima dijabetes tip 2,
a to je nešto što je preventabilno, što može da se spreči pojava, ali je nešto što je važno da može i da se adekvatnom ishranom, dodacima i drugim informacijama koje je važno da ljudi znaju, može sprečiti, odnosno lečiti. A šta je u stvari taj dijabetes mellitus ili šećerna bolest? To je oboljenje koje neko kad dobije je hronično, traje dugotrajno. 10% ljudi ima dijabetes tip 1. Aha, ne reaguje. Ne znam, jel vidite ovako? Znači, pankreas slinavka luči hormon insulin. I on je važan zato što kada nam treba našim ćelijama šećer, slinavka izluči inzulin, on otvori vrata ćelije, uđe glukoza u ćeliju i to je normalan proces. 10% ljudi ima da pankreas uopšte ne proizvodi inzulin i onda ne može šećer da uđe u ćelije. Ali to je samo 10% ljudi. 90% ljudi čak proizvodi pankreas inzulin, ali ćelija ne odgovara na taj inzulin i zato ne može šećer da uđe u ćelije. Kada pankreas stvara inzulin, a šećer ne može da uđe u ćelije, povišena je glikemija, šećer u krvi, ali se povećava i nivo pankreasa, nivo inzulina, jer pankreas hoće nekako taj šećer da ugura u ćelije, ali ne može, pa se povećava i nivo inzulina u krvi. I kada to dugo traje, vidjet ćete kakve sve komplikacije može da dovede. Nekada su bile popularne knjige. U Sloveniji ima ovako, međunarodna klasifikacija bolesti i stanja. Ovo je na engleskom, ovo je u Srbiji. Ta knjiga ima 1700 strana. To su sve dijagnoze raznih oboljenja i stanja koje ljudi mogu da imaju. A zamislite, dijabetes. Samo su 2 dijagnoze. Onaj tip 1, kada problem je da pankreas ne stvara inzulin, i to je 10%, a 90% pankreas stvara inzulin, ali ćelija ne odgovara na njega. Znači, to je sve šansa da može da se deluje. Ali na 5 strana u toj međunarodnoj klasifikaciji bolesti i stanja, na 5 strana, to sitno pisana slova, su komplikacije dijabetesa. A komplikacije, vidite, ovo je ćelija. Ova brava ključaonica, to je mesto gde treba da uđe ključ. Ključ je inzulin. On onda otvori vrata od ćelije i tako ulazi glukoza u ćelije. Ako nema ključa, ne može da se otvori ćelija. Ali kod 90% ima ključa inzulina, ali ćelija ga ne prima. A sve komplikacije šećerne bolesti su posljedica povišenog šećera u krvotoku. On se vezuje za sve naše organe i tkiva, ali najveći problem je što se on vezuje za krvne sudove. U čitavom našem organizmu dolazi do takozvane vaskulopatije, ali šta je? Na prvom mestu problem sa oboljenjem srca i krvnih sudova, jer jednostavno oštećuje. Taj šećer se zalepi za krvne sudove i izaziva aterosklerozu, arteriosklerozu, suženje krvnih sudova na srcu i onda problem infarkti i slična stanja. Kako se on vezuje i za krvne sudove u oku, katarakta i razni drugi poremećaji vida. Kada se vezuje za nerve, a vezuje se, dolazi do polineuropatije. Problem sa bolovima, trnjenjem, otežanim hodanjem. Nekad čak nikakav ne znaju ljudi da imaju šećer, a dobiju te probleme.
Problem je i sa radom bubrega, jer se krvni sudovi isto tako oštete zbog vezivanja šećera. Problem je i za varenjem, a vidjet ćete kakvi problemi su baš zbog inzulinske rezistencije na koži. A problem je kada taj šećer ne može da uđe u ćeliju, onda ga organizam pretvara u mast, u maščobe koji se vežu i u organima unutrašnjim i na potkožnom masnom tkivu. Kako u stvari taj inzulin deluje? Vidite ovdje, tu je brava, ključ je inzulin. Kada se inzulin veže za svoj receptor, on otvori vrata od ćelije i šećer ulazi unutra. Kada ćelija dobije dovoljno šećera, ključ izađe, inzulin se odvoji od ćelije, zatvore se vrata i šećer više ne ulazi u ćeliju. Ako je inzulinski receptor pokvaren, znači brava ne odgovara ključu, onda jednostavno ni ne mogu da se otvore ta vrata i onda ima puno šećera u krvotoku, a ne ulazi šećer u ćelije. Postoji više uzroka zašto se to dešava. Dva su osnovna uzroka inzulinske rezistencije, odnosno kad ćelija ne odgovara na inzulin. Jedno je da oštete se inzulinski, ovo je inzulinski receptor, oni se oštete raznim delovanjem štetnih slobodnih radikala i jednostavno ključ ne može da uđe u bravu i ne može da se otvori vrata za šećer i onda ima puno šećera i inzulina. A ono što zbog čega je ovo važno, zbog čega sam ja želela da vam prenesem ovu priču. Lektini iz hrane, to su lepljivi proteini. Znate gluten, glu je lepak na engleskom, ali ne samo gluten. I druge materije koje su lepljive se zalepe za inzulinski receptor. Znači kada hrana ne odgovara krvnoj grupi. Problem je što ti lektini iz hrane imitiraju, ponašaju se isto kao inzulin. On se zalepi za inzulinski receptor, otvore se vrata za glukozu i šećer ulazi u ćelije. Ali je problem što se taj lektin zalepi za stalno, ne odlepljuje se od receptora i stalno ulazi šećer, ulazi i kad ćeliji više ne treba. I onda ćelija počinje da pretvara šećer u mast. I znate kad kažu ljudi goji se, a ne jede puno. Jesmo mi učili u medicini davno da je telesna težina rezultat onoga što pojedemo i one fizičke aktivnosti koje potrošimo. Ali zaista zbog inzulinske rezistencije sva hrana se pretvara u šećer i problem je regulacija telesne težine. Ali je važno da ovo je reverzibilan proces u smislu da kada dolazi do regeneracije ćelija i kada je ishrana u skladu sa krvnom grupom i kada koristimo suplemente koji popravljaju inzulinske receptore, onda mi možemo da regulišemo telesnu težinu. A ovdje vidite uzroke, ali i posljedice inzulinske rezistencije. Uzroci su svi oni koji oštećuju inzulinske receptore. Na prvom mjestu stres, sedenje, pretjeran unos ugljenih hidrata, pretjeran unos brze hrane sa aditivima. Što se tiče gojaznosti također, a što se tiče policističnih jajnika, tu je povezana veza. I poremećaj hormonski sa policističnim jajnicima izaziva rezistenciju, ali i inzulinska rezistencija izaziva pojavu policističnih jajnika, odnosno poremećaj metabolizma stvaranja hormona. Genetika je tu jako retka. Genetika je kod ovog tipa 1. Neki lekovi
kao što su kortikosteroidi, kao što je hormonska kontracepcija, antikoncepcija i to su hormoni, također utiču na pojavu inzulinske rezistencije. Zbog čega svi ovi faktori utiču na pojavu inzulinske rezistencije? Sve to izaziva intoksikaciju, trovanje našeg organizma i između ostalog od trovanja stradaju i inzulinski receptori. Šta se dešava? Visok sadržaj ugljenih hidrata, hrana koja ne odgovara krvnoj grupi, utiče na pojačano lučenje inzulina. Pankreas luči sve više i više inzulina, ali odjednom ćelije više ne reaguju na inzulin. Ili se trajno oštete, ili lektini iz hrane koja ne prija krvnoj grupi blokiraju i stalno puštaju šećer. Onda imate dva tipa kod dijabetesa. Neko počne da mršavi kada su mu oštećeni receptori i jednostavno ne može šećer da ulazi u ćelije i ne može metabolizam da se stvara. A drugi uzrok je ono kad se gojite i ne možete to nikako regulisati zato što lektini iz hrane su blokirali receptore i ponašaju se kao inzulin. Rezultat je oba pusta isti. Ili je gojenje ili mršavljenje, ali to je osjećaj gladi, to je stalan osjećaj umora i nedostatak energije u organizmu. Sad ću da napomenem koji su simptomi inzulinske rezistencije. Jako su slični šećernoj bolesti. Znači, učestalo mokrenje, preterano pijenje vode zbog žeđanja, zbog žeđi. Sad vidjeli ste, može biti ili nekontrolisano gojenje, ili loš metabolizam šećera i mršavljenje kad više i ne želite. Kod nekoga je visok pritisak, posebno kad je problem sa gojenjem, a kod nekoga je nizak pritisak. Sad vidjet ćete, ne znam koliko vidite ove promjene na koži. Akne. Razne izrasline kao maladeži koji su mekani, ali ih ima i stariji ljudi posle 60. sve više i više imaju tih kao mladeža. Nekad su to samo blage braunkaste fleke u ravni kože, a jako često pigmentacija, crna onako hiperpigmentacija na vratu, ispod pazuha i u preponama. Sve zbog inzulinske rezistencije. I vidjet ćete zašto se javljaju akne i ovi mitesari. Kako da preveniramo pojavu inzulinske rezistencije koja vremenom dovodi do dijabetesa, ali i kako da kontrolišemo šećer ko već ima problem i naravno kako da vratimo organizam u normalno stanje. Osnovni cilj je naravno prevencija. Svi odavno znamo belo brašno, bela mast, beli šećer, to je nešto što oštećuje receptore i što treba biti oprezan. Isto tako alkohol i cigarete. A zašto je to tako? Ta hrana i naravno alkohol, cigarete podstiču stvaranje velike količine štetnih slobodnih radikala, a oni su ti koji oštećuju inzulinske receptore. Kada se šećer već pojavio, jako je važno da se kontroliše i da on nikad ne ide iznad 7. Svaki nivo šećera 7 i više je znak šećerne bolesti. Ali to je nešto što može da se vrati na normalu, a nekad treba već i lečenje. A šta je važno? Vidjeli ste, rekla sam, 5 strana u toj međunarodnoj klasifikaciji bolesti su komplikacije šećera. Zato je važna kontrola šećera. A kako da sprečimo komplikacije? Naravno, ko već ima dijagnostikovan šećer, ima hemijskih lekova, gluformin, metformin i slični, koji dobro regulišu šećer, ali imaju jako puno neželjenih dejstava i komplikacija. Tako da tu je najbolje, ako može, adekvatnom ishranom i kontrolom stresa, da se taj
duže. Može biti mučnina, povraćanje, dijareja, proliv, zatvor, gubitak apetita, sve zbog hemijskih lekova. A prirodni dodaci ishrani jako pomažu u regulaciji šećera, ne daju neželjena dejstva i kada se već pojavio problem, oni pomažu da se taj problem rešava. Kako da preveniramo? Zaista je osnov dijeta u skladu sa krvnom grupom da bi sprečili vezivanje leptina iz te hrane za inzulinske receptore. Dodaci ishrani ceo život su nam jako važni, nije marketing i prodaja. Dodaci su važni zato što već mi u zemljištu nemamo selena, cinka, hroma, sve što je jako važno i za metabolizam šećera. Aditivi uništavaju sve te vitamine i antioksidanse. Znači, dodaci ishrana po krvnim grupama su prvo i drugo mesto. Ukoliko je već dugo problema, počele su da se javljaju komplikacije, naravno, endokrinolog će da preporuči šta treba. Fizička aktivnost, to znate svi, da zaista utiče na snižavanje, odnosno regulaciju nivoa šećera u krvi i snižavanje šećera kod dijabetesa i kontrola stresa je osnov. Kako da kontrolišemo? Pored fizičke aktivnosti, pozitivan stav prema svemu što nas okružuje je jako važan. Znate, može biti jedna čaša, neko će reći ta je do pola prazna, a neko će na istu čašu reći ta je do pola puna. Dokazano je naučno, kad neko ima negativne misli, to jako stresno deluje na organizam i zato je taj pozitivan stav izuzetno značajan. Zašto su dodaci ishrani toliko važni? Oni preveniraju, znači predupređuju pojavu inzulinske rezistencije, ali i šećerne bolesti. Oni su jako važni i kao pomoć u lečenju inzulinske rezistencije i dijabetesa ako se on pojavio, ali i uklanjaju inzulinsku rezistenciju. Neki moj izbor, neću vas puno opterećivati, ali kratko ću vam samo reći, su mangostin, odnosno koji se nalazi u velikoj količini u Zentoniku. To je nopalin, to je pure juka, zato što znamo da B krvna grupa slabije reaguje na nopalin. To je Chromium Max, Proselenium i nešto što kontroliše šećer, rodiolin, nešto što kontroliše mikrocirkulaciju, to je resveratrol i Oximax. Zašto su upravo ovi suplementi oni koje ja preporučujem? Vi znate, u našem katalogu ima jako puno suplemenata. Počev od C vitamina, E vitamina, koenzima Q10, biljnih ekstrakata. Znači, za koji da se odlučite? Jako je interesantno i dobro je znati da ne deluju svi antioksidansi svugde. Neki antioksidansi deluju izvan ćelije, u krvi i limfi. Neki deluju ovo je membrana ćelije, na membrani ćelije. Neki prolaze kroz membranu i deluju u samoj ćeliji, na njene delove, a vrlo značajni su oni koji deluju čak u jedro ćelije, nukleus, jer kad štetni slobodni radikali oštećuju jedro ćelije, to je rizik za razvoj tumora. Oštećuju genetski materijal i zato spominjemo antioksidanse. Neki deluju, znači ne deluju svi na istom mestu. I oni koji su u krvnoj plazmi, oni preveniraju, sprečavaju stvaranje štetnih radikala. Ako su se oni pojavili, oni njih neutrališu. Ako su već štetni slobodni radikali izazvali oštećenje, oni pomažu da se regeneriše sama ćelija i
da se regenerišu samim tim i ti inzulinski receptori, znači pomažu u regeneraciji našeg organizma. Mangostin je pretežno iz Tajlanda. Jako je bogat antioksidansima, a najbogatiji od svih nama poznatih biljaka su suksantoni. Oni su izuzetno moćni antioksidansi, a oni deluju i izvan ćelije i deluju na svim delovima naše ćelije. To je jedna antioksidativna bomba. A kako on deluje? On povećava osetljivost ćelija na inzulin. Znači, reguliše taj povišen nivo šećera. Znači, snižava glukozu. Kod gojaznih je spojeno, kao što ste vidjeli, i visok nivo šećera i pojačano stvaranje maščoba i u stomaku i u potkožnom masnom tkivu. Taj mangostin sprečava stvaranje masti oko naših organa i u potkožnom masnom tkivu. Na taj način što on sprečava stvaranje masnoća, utiče na regulaciju telesne težine. To što je jako važno, ljudi koji imaju problem sa regulacijom telesne težine znaju često da imaju bolove. Bolove u mišićima, bolove u kostima. Mangostin, odnosno ne samo mangostin, nego i ostali njegovi sastojci, deluju na više načina protiv vnetja, protiv upala, protiv inflamacija. Oni blokiraju prostaglandine koji se kod problema sa viškom šećera i kod stresova jako stvaraju, oni izazivaju bolove. Ali također inhibiraju i stvaranje COX-2 enzima koji na drugi način pojačava bolove. Tako da je izuzetno. Smanjuje CRP. Svi znate da CRP kad je povišen, to je znak vnetja. Isto kao i povišen. On smanjuje CRP. Na taj način smanjuje upalu i smanjuje sedimentaciju. Tako da na više načina deluje i pokazalo se da već posle mjesec dana korištenja Zen tonika sve smanjuju te hronične upale i bolovi. Za Orax Score su Kalivitanci čuli, a to je merilo koliko jedan suplement ili koliko jedna biljka ima moć da neutrališe štetne slobodne radikale. Postoje različite metode merenja te moći da se neutrališu štetni slobodni radikali. I evo jedna, ovdje me Orax skala, mangostin ima čak 20.000 jedinica štetnih slobodnih radikala može da uništi. Nažalost, nemamo Asahi, ali po ovoj Orax skori Asahi čak sa malo manje, 18.400. A recimo vidite jabuka, 1400 ima moć Orax skora. Naravno, biljke imaju druge kvalitete i prednosti, ali samo sam htjela da pokažem koliko je on moćan antioksidans i to je razlog zašto je on izuzetno značajan i u prevenciji, ali i u tretmanu inzulinske rezistencije i dijabetesa. Ali on je obogaćen bobičastim voćem, a ono također sadrži voćne kiseline i neke druge vrste antioksidanasa koji samo pojačavaju to antioksidativno delovanje. Pored toga sadrže i enzime, biljna vlakna i bukvalno sve vrste vitamina C, vitamin grupu B vitamina i sve oligoelemente, odnosno minerale. A to je razlog zašto on reguliše nivo šećera, zašto reguliše reakciju na funkciju inzulinskih receptora, smanjuje apetit, poboljšava varenje, snižava nivo holesterola, snižava telesnu težinu, snižava krvni pritisak i poboljšava rad jetre. Znači, to je samo regulacija.
Zahvaljujući tome on jača imunni sistem. Znate da puno ljudi kad ima problemi sa rezistencijom i sa stresovima, ima problemi sa zubima, sa desnima, sa parodontopatijom. On je tu izuzetno efikasan, ali sprečava stvaranje tih prostaglandina i drugih materija koje utiču ne samo na stvaranje bolova, nego i na stvaranje materija od kojih se mi loše osjećamo. I depresivni i neraspoloženi, znači on poboljšava raspoloženje tako što poboljšava funkciju nervnog sistema, ali poboljšava i zdravlje kože. Sad malo hoću da se osvrnem na tu inzulinsku rezistenciju i kako u stvari taj zen tonik deluje. Kao izuzetno jak antioksidans, on vrši detoksikaciju našeg tela, uklanja te štetne slobodne radikale, aditive, hemijske materije, ali to što je važno i čisti inzulinske receptore. Znači vrši detoksikaciju, čišćenje inzulinskih receptora. Kako on čisti inzulinske receptore, smanjuje i stresnu reakciju i anksioznost, a to radi na taj način što stresovi povećavaju inzulin, povećavaju kortizol i druge hormone stresa. On smanjuje stresnu reakciju, smanjuje stvaranje kortizola, smanjuje stvaranje hormona stresa i na taj način smanjuje i stvaranje inzulina, jer kao što sam rekla, hiperinzulinemija, višak inzulina je problem kod inzulinske rezistencije. A višak inzulina utiče na pojačano stvaranje testosterona, muškog polnog hormona i kod muškaraca i žena. Kad je testosteron u višku, on utiče na pojavu akni i problema sa kožom. I onda dolazi do te hiperpigmentacije tih mladeža, posebno kod starijih, ali i kod mlađih ljudi. On kako smanjuje inzulin, tako smanjuje testosteron i tako utiče na regeneraciju i poboljšanje zdravlja kože. Naravno, kao antistresno poboljšava raspoloženje i ubrzava oporavak. Što se tiče kontrole gojaznosti i zen tonika, važno je da on daje osjećaj sitosti. Ljudi sa hiperinzulinemijom, znači kod inzulinske rezistencije i stresova, uvek ima u višku inzulina, kod 90% ljudi, samo kod 10% se on ne stvara. I kako daje osjećaj sitosti, prevenira te napade gladi. Jer kad je inzulinska rezistencija, kad šećer ne ulazi u ćelije, vi ste gladni, a što bi rekli, a masti ima i viška. Baš zbog hiperinzulinemije. Na taj način predupređuje stvaranje masti iz hrane i skladištenje masti u telu. On inače ne samo da snižava nivo šećera i koncentraciju inzulina, nego i on smanjuje i nivo triglicerida. A to što je važno, smanjuje i nivo lošeg LDL holesterola, jer u stresu se stvara taj loš LDL holesterol, a on se lepi za krvne sudove i on sužava krvne sudove i podiže pritisak. A zahvaljujući toj regulaciji hormona, inzulina, testosterona i svega, on je jako efikasan kod policističkih bubrega, znači ne samo kod inzulinske rezistencije, kod šećerne bolesti i drugih poremećaja regulacije telesne težine. Zašto je on toliko efikasan? Ta velika količina antioksidanasa cirkuliše kroz krvotok i on već u krvotoku neutrališe i sprečava stvaranje štetnih slobodnih radikala. Na taj način sprečava štetno delovanje poremećaja inzulina, a drugo što je tako što sprečava zapaljenje vnetije, on i prevenira i pomaže kod autoimunih bolesti, jer i to je zapaljenska bolest i kod reume i kod oboljenja krvnih sudova, tako da je tu sam namjerno ostavila asai, slično deluje asai,
Zentonik je tu još jači, tako da treba. I kome preporučujemo? Znači, ljudima koji imaju problema sa inzulinskom rezistencijom, koji još nisu izregulisali, nisu dobili dijabetes, ali i kod dijabetesa, kod gojaznosti, kod problema sa plodnošću, odnosno policističnim jajnicima, kod upala kao što su artritis, ali jaki antioksidansi su važni za prevenciju tumora. Vidite, ovdje sam stalno pored njega napisala i nopalin ili pure juka. Zašto? Nopal kaktus, jedino ga nema kalivita u Meksiku, pošto u Meksiku nopal kaktus se koristi i za kolače, i za slano, i za slatko, a on jako dobro reguliše šećer, ali njima ne trebaju tablete kad oni to jedu svaki dan. A zašto je on važan? Nopalin sprečava i apsorpciju šećera ako malo više pojedemo u krvotok. Ako se i apsorbovao šećer u krvotok, on smanjuje nivo šećera, ali smanjuje i stvaranje inzulina na taj način, ali što je važno, čisti inzulinske receptore. Ali isto tako utiče i na normalizaciju masnoća, jer njegova vlakna već u organima za varenje apsorbuju višak masnoća. Ta masnoće koje su se apsorbovale, on u krvotoku utiče na njihovo vezivanje i snižavanje, ali to što je utvrđeno, ta dijetetska vlakna snižavaju nivo samog LDL, lošeg kolesterola, čak do 30%. I tu zaista imamo jako puno iskustava, čak i kod šećera koji ide i 10 i 14, uz rodiolin on zaista može da reguliše taj šećer. Uvek kada preporučujem nopalin, preporučujem i Chromium Max, zato što je on važan za prenos, pomaže inzulinu, prenos šećera iz krvotoka u ćelije. I znači kome sve preporučujemo? Osobama koje inače znaju i leče se od dijabetesa da bolje regulišu nivo šećera. Također ljudima koji imaju problema sa inzulinskom rezistencijom. Ljudi koji imaju povišen LDL holesterol, jer to je posebno važno za rizik za kardiovaskularna i druga oboljenja. Interesantno je da ublažava i znake mamurluka, zato što jako upija te štetne materije. Uz dijetu za mršavljenje pomaže i kod ljudi koji imaju obstipaciju, zatvor, koji imaju problem sa odvajanjem, ali tu je jako, jako važno da se pije dosta tečnosti, jer on zahteva puno tečnosti. I vidite, kad smo dobili nopalin pre 20, ne znam više koliko godina, bio je jedna slika gdje je bio nopalin i isto tako vaga u donju fijoku, a metar oko struka je oko butina, zato što on čak uklanja i masne naslage iz jetre, smanjuje i trbušnu masnoću oko creva, ali smanjuje potkožno masno tkivo. Ali to se vidi pre nego što se na kilogramima može. Jer znate, kilogram masti je mnogo više nego kilogram mišića. Tako da je tu. Ljudi koji slabo reaguju na nopalin, znači B krvna grupa i AB krvna grupa, njima je zaista izuzetno efikasna pure juka, ima slično delovanje. Jedino što je tu jako važno, tu je najmanje 2 do 3 litra vode treba za dobru detoksikaciju, inače neće delovati. Znači ta vlakna vezuju vodu, povećavaju sadržaj creva i ubrzavaju i peristaltiku. Ali pored toga što deluje i protivupalno, ljudi koji imaju grčeve probleme, imaju spazmolitičko delovanje, znači ublažava bolove. Znači način upotrebe je isti. Zašto Chromium Max? Uvek kod dijabetičara, pogotovo kad imaju problem da im skače šećer, da varira, je jako važan hrom.
On se zove faktor tolerancije glukoze, jer on zajedno sa inzulinom pomaže ulazak šećera u ćelije iz krvotoka. I šta je važno? Ljudi koji vole slatko, koji puno jedu slatko, baš zato što treba više uz inzulin da se koristi, više troše hroma. Imaju deficit. A onda imaju i napade gladi. Tako da je on jako važan za metabolizam šećera uopšte. A pored toga je važan jer pomaže metabolizam šećera i masti i obnavljanje mišića, regulaciju telesne težine i snižavanje holesterola. Znači, kome preporučujemo uz Nopalin i Zentonik? Ljudima koji imaju stalan osjećaj gladi. 1 tableta dnevno pre ručka. Ljudi koji stalno imaju želju za slatkišima. I Kandida traži slatkiše. Ali ako nemate Kandidu i sve je za sada dobro, faktički deficit hroma pojačava želju za slatkiše i kod pretjeranog unosa slatkiša i naravno obavezno za tretman dijabetesa. Jako je dobra kombinacija, recimo, to je samo digresija, hrom, proselenijum i vitamin E za prevenciju katarakte. Jaki antioksidansi poboljšavaju metabolizam šećera, poboljšavaju mikrocirkulaciju i znači jednostavno hromijum, proselenijum i vitamin D su izuzetno efikasni. Jako je dobar Power Beans. Tu su manje koncentracija hroma i selena, ali tu je i kalcijum, i magnezijum, i željezo. Znači jedna dobra kombinacija koja može da zameni ova 2 suplementa u prevenciji katarakte i to što je poznato. Kod starijih ljudi koji imaju dijabetes uvek postoji deficit hroma. Tako da kod starijih ljudi obavezno ide i korištenje hroma. Vidjeli ste, stres u stvari pokreće razvoj inzulinske rezistencije i šećerne bolesti, uostalom i sve druge bolesti. Stres, kad je neko pod jakim stresom, stres je recimo i sportisti pred velika takmičenja i sve, to zahteva veću koncentraciju inzulina, više glukoze i onda dolazi do pretjeranog lučenja glukoze. To zahteva više inzulina, inzulinska rezistencija, problem sa registracijom. Rodiolin ima u sebi cink, a najvažniji je taj ekstrakt rodiole roze. On usklađuje rad svih naših hormona, i epifize, i hipofize, i štitne žlezde, pankreasa, polnih hormona, nadbubrega. I on smanjuje tu stresnu reakciju i na taj način prevenira i pomaže kod inzulinske rezistencije. Ali on daje i fizičku i psihičku energiju, pošto ima to antistresno delovanje. Poboljšava i mikrocirkulaciju jer ima u njemu salidrozida. To je, znate, ono kao da uzmete kardiopirin, male doze aspirina, ali nije hemija, nego na prirodan način. Nekada neko i ne zna da ima šećer, dijabetes, i ne zna da ima problem sa inzulinskom rezistencijom i dobije vaskulopatiju, problem sa hodanjem, problem sa razmišljanjem, sa memorijom i kad izmeri šećer, on ima povišen šećer. Zašto se prvo nekad komplikacije pojave? Zato što taj šećer se lepi za krvne sudove i lepi se i za živce i onda daje ta neželjena dejstva. Resveratrol poboljšava mikrocirkulaciju, baš to što se oštećuje upravo delovanjem povišenog nivoa šećera i kod inzulinske rezistencije. Druga stvar, dokazano je da ljudi koji imaju problem sa dijabetesom stvaraju čak 50% manje koenzima Q10. A to je energija i za srce, i za pluća, i za bubrege. Poznato je
da dijabetičari imaju problema sa cirkulacijom. Prvo počinje hladno mi je, pa hladne ruke, pa hladne noge, pa ne podnose zimu, pa zaboravljaju. Znači, to je sve posljedica loše cirkulacije. Zašto loša cirkulacija nije dobra? Pa ne dovode krvni sudovi kisik u naše ćelije i organizam pati, nema energije. Problem je kod oštećenih kapilara, kod oštećene te mikrocirkulacije, da jednostavno ti kapilari i ne mogu da dovedu dovoljno eritrocita i dovoljno kisika putem redovnog snabdevanja. A tečni stabilizovani kiseonik vi pijete jednostavno u čaši rastvorenu u vodi. I on ne zahteva vezivanje kisika za eritrocite koji ne mogu da prođu te kapilare. On ulazi direktno u krvnu plazmu i direktno, znate kako, voda uvek nađe put. I na taj način ishranjuje. Imamo puno pacijenata i sa amputacijama, i sa gangrenama, i sa pretećim amputacijama. Oximax tu zaista je vrlo efikasan. Što se tiče Darkfield mikroskopije, to je jedna van standardna metoda, znači nije klasična metoda, ali jako lepo ukaže da li postoji problem kada dijeta nije u skladu sa krvnom grupom, da li postoje bakterijice. Nekad ujutru ljudi dođu, ništa nisu jeli od 6 sati uveče, imaju trigliceride. Treba posumnjati, problem je sa metabolizmom šećera. Tako da kažu, jesen je drugo proleće. Svaki list u stvari postaje cvet. Tako da i kiša kad je, i to je lepo. Samo da ne pokisnemo, da se obezbedimo. Uživajte u čarima jeseni i želim vam dobro zdravlje. Hvala na pažnji. Najlepša hvala. Jaz sem vam pozabila povedati, da boste dobili prosojnice v slovenskem jeziku, tako da, ker smo zaradi spoštovanja do Jaroslave, da se ni rabila prevajati in se mučiti, kaj piše v slovenščini gor, pustili njej original. Posnetek bo potem tudi na YouTubu, tako da boste lahko za podnapisi pogledali, naložili bomo tudi na našo spletno stran. A ima mogoče kdo kako vprašanje? Tisti, ki že dolgo časa jemljajo tabletke, Metformina. Ja, recimo, a lahko ti ljudje tudi uporabljajo poleg teh zdravil, te naravne dodatke? Jeste. A res? No, To je jako važno, Aha. baš zato što taj metformin i drugi hemijski lekovi izazivaju puno neželjenih dejstava. A prirodni dodaci ublažuju i uklanjaju ta neželjena dejstva, a pomažu tom metforminu i drugim lekovima da bolje odreaguju. Znači, uvek je važno koristiti dodatke. Najlepša hvala. Ok, še kakšno vprašanje? Zanima za radiolin. Da? Ima problema ko se pije dugo. Ne. Što se tiče rodiolina, zentonika, nonija, pjurjuke, postoji u svetu 25 vrsta biljaka koje spadaju u takozvane adaptogene. Znate, svaki lek kad otvorite ima puno neželjenih dejstava, ali i lekovite biljke mogu da imaju neželjena dejstva. Sena je super za regulaciju stolice, ali ima kancerogeni efekat. Adaptogene biljke ne daju neželjena dejstva, ne stvaraju zavisnost i ne daju nikakve nuspojave, a pomažu organizmu da se u svakom momentu adaptira na uslove u kojima se nađe, u kojima živi. Tako da ni na koji način ni jedan od tih suplemenata ne može da ima niti neželjena dejstva, niti stvara zavisnost. Tako da dok god imate potrebe, dok god ima stresova, dok god je problem sa regulacijom šećera, pritiska, rodiolin je tu jako dobar. Ja ga pijem svako jutro kad ustanem. I to je najbolje. Na dan i
Ja pijem jednu Redovno, i redovno, pola sata prejela. Jedna, znate šta? Ja popijem dvije Ja, za svaki slučaj, sigurno. Zašto? Imamo članove, baš sam to prvi put u Sloveniji vidjela, da kad popije 2 ili 2 ujutru, 2 uveče, da je sanjiv, da mu se spava. Očigledno vama ne. Ali može biti da jača doza rodiolina može da izazove malo sanjivost. Ako je problem sa spavanjem, možete uzeti 2 uveče. Ali obično ujutru jedna i ako imate puno stresova, onda najkasnije do 4 popodne jedna, zato što rodiolin vam daje i fizičku i psihičku energiju i tu je važno da vi dobro funkcionišete, ali može da vam odloži san. A veće doze uspavljuju. Tako da to zavisi koji sastojak. A lahko priporočamo iste suplemente tip A dijabetesu in tip D? Jeste. Zato što kod dijabetesa tip 1 ne možete izazvati stvaranje inzulina jer pankreas jednostavno je izgubio. Ali neželjena dejstva problema sa regulacijom šećera su ista i kod tip 1 i kod tip 2. I sad ima tih novih dozatora za inzulin, ali koga god znate da ima tip 1, da njemu i uvek varira šećer, da ne može to baš da se reguliše 100%, imaju neželjena dejstva. I slepilo i problem sa kontinencijom već kod uznapredovalih, tako da je jako važno prevenirati ta neželjena dejstva. Znači, kod suplemenata, znate, dešava se i u savjetovalištu hitno, zovu hitno. U Kaliviti ništa nije hitno. Za hitnu službu, za urgenciju je hitno. Ali da ima efekta kod srčanih tegoba, lozenges pod jezik, da ima efekta oksigen, da ima efekta čak i kod zagnojenja. Ja sam uvek, ako treba apsces da se iseče, izvadi gnoj, neko neće. Paraprotex i Oximax su jako efikasni. Tako da to je nešto što su zaista jedna fantastična iskustva sa kalivitinim suplementima. Stari članovi već to znaju. Evo, hvala. Tako kot sem vam obljubila, dobili ste ogromno enih informacij. Bo dr. Somborec še na voljo, če boste imeli kakšna vprašanja potem, da se, ker sledi malo druženja in mreženja. Imam pa še par informacij. Najprej bi povabila našo Uršo Jakopin, ki je tudi tamle zadnji zdrave prigrizke pripravila. Vam bo tudi povedala, posebej je tudi veganska linija, tako da piše malo tam listke, poglejte, če kaj ne boste vedeli, vprašajte Uršo. Bi jo pa povabila zato, ker se je ona spoznala s Kalivito tudi v bistvu med drugim tudi zato, ker je sama diabetika. Tako da pridi povedati svojo izkušnjo, da boste videli, da to ni kar nekaj en lari-fari, ampak da stvari res delujejo. Živjo? Rabiš mikrofon? Ne. Ne, okej. V glavnem, ja, jaz sem diabetik tip 1, letos točno 20 let, odkar imam diabetes. Dobila sem ga pri svojih netokrosnih 24, kar je dosti pozno za diabetes tipa 1. Zdaj, prav zakaj sem ga dobila, mi niso točno povedali, no, ampak jaz sama vseeno mislim, da po vsej verjetnosti zaradi stresa. Čeprav so se mi takrat dogajale same lepe stvari, diplomirala sem, na magisterij sem se vpisala, vse je bilo super, lepo. Pol, ko vrtiš film nazaj, pač ugotoviš, da mogoče pa vse ni bilo vse toliko okej, no. Tako da stres definitivno, in tudi zaradi tega sem pač začela Delati svoje granole. Ne, ja, pa ne zaradi stresa. Ne zaradi stresa, zaradi diabetesa. Pač tudi zaradi stresa sem pač nekako prišla do Kalivite in do rodiolina, ne Maja. In rodiolin je ena taka super zadeva.
Če me Nama se vprašaš, nič še ne boljša spi, ne. Zen tonik, a ne. Tako da jaz zen tonik lahko bi ga pila po litrih. Ampak ja, no, definitivno zen tonik, rodiolin pri diabetesu sta meni pač, je meni to number one. No. A zen tonika? Ja, no. Se mora kontrolirati. Moram se kontrolirati, zaradi tega, ker lahko bi ga malo več, a ne. No, pač, ne vem, zjutraj ga Zamašek, ne. štamprlem. Ja. Ne zdaj glih 0,03, ampak mečkan manj, no, jaz si ga kar v en kozarček tak mička natočam. Ti si kulturna piješ Da z ga dam. kozarčka, jaz sem že na flaši direkt, tako Ja, da. ne, veš zakaj, zato, ker ga dam pol še možu, pa tamali, pač. Ja. Saj jaz drugim natočem v kozarčke, sem sama iz flaše pijem Ja, no. iz svoje. Tako da ja, včasih ga pol dvakrat na dan. Ja. Ker me tako se mi zdi, da me kar poživi manj. Jaz to natešče vzamem. Meni je to zjutraj, mislim, takoj, ko vstanem, si pač to C-vitamin pa Glamap. Ja, z brnom zmešaš, ne. Brnom, ja, To je tudi njena tega, pogruntavščina, ful dobra kombinacija, res zjutraj za energijo. Tako, da malo zalaufam. To sem tudi jaz začela prakticirati, ker sem se nalezla od nje in je res super kombinacija. Jaz zjutraj pijem vsak dan, si lepo naredim svoj šejker v take Imaš zdaj pol tam. tudi, ne vem, kakšne Ja. ekstra potrebe po kakšnih kavah. In Ne, podobnih se s kave ne zadevah. pijem več, tako da. Dobro, jaz jo Žitno, pijem, ampak žitno. Zato, ker pač Ja. delam v lokalu Ja. in Ti se mi pritiče. zdi, da pač je to kar nek ritualno. Ja. Zdaj, da bi pa toliko nujno rabila kavo. No. Tako da, ja. No, Urša nam je tamle zadnji pripravila zdrave prigrizke, a ne? Ker pač hrana je nekako. Čisto vsi ekstremno zdravi, ampak ja, baza je zdrava. Veliko bolj kot običajno, bom tako Ja. rekla, ne? Tisto, kar bi recimo kupili že pripravljeno. Ona res z veliko ljubezni pripravlja vse, je pa zaradi sebe začela delati tudi posebne granole, a ne? Ti rečeš Ja. granole, jaz Zame lahko granule povem. sugarju, Tudi tako, no, kar povejte. Boste lahko šli pogledat, če vas zanima, ampak sama jih Tako da predstavljam, ja, zakaj. pač začela sem delati, mislim, da med korono sem prvo naredila in v bistvu je bil poanta vsega, no, da je primerna za mene in če je primerna za mene, je primerna tudi pač za vse vas. Je pa tako, no, da vsebuje bistveno manj ogljikovih hidratov kot običajne te kupljene granole oziroma kosmične, ne vem, kakorkoli kdo reče. Veliko manj sladkorja, večina je slajena z eritritrolom, pa pač določena tudi z malenkost agavinga sirupa, ampak res v zelo majhnih količinah. Plus tega je velik delež in oreščkov, in semen, in liofiliziranega sadja, ki ga tudi liofiliziram sama in tudi pač gledam na to, da je čim bolj ekološko pridelano. No. Tako da ja, so take. In ta ljubezenski okus res v vsakem grižljaju. Tako da danes jih žal pač nimamo s Ja, sabo. ampak je pa tam Par jih je v lončku, lončkih, ne. So tako malo za probati. Tako. Tako da mislim, da tisti, ki smo jih že probali, mi smo že redni odjemalci, ne, ker je to res odlična stvar. Rabiš 2 žličke, pa si obogatiš v bistvu katerokoli malco, zajtrk, obrok, v bistvu, da poješ nekaj zdravega, no, ne posegamo potem po nekih slabih opcijah, ne. Seveda pa sadje je recimo tudi krasna osnova. Kje vas lahko obiščemo? A mene? Lahko me obiščete v Krepčevalnici študent, to je na Aškarčevi, zraven Aškarčeve šole in Agrofeteja. Imam tak luškan lokalček, kjer tudi prodam svoje granole in tudi delam zdrave lončke, Solate. s svojimi zdravimi granolami. One dve sta jih včeraj dobile za kosilo, tako da lahko poveste iz prve roke. Ja, če boste imeli kakšno vprašanje, jo pa Me imate tudi tukaj. lahko. Hvala, Urša, hvala ti. Okay. Lejte, v Kaliviti, poleg tega, da imamo res vrhunska prehranska dopolnila, gledamo na naše zdravje zelo holistično, kar pomeni, da je danes tudi že dr. Somborac omenila, skrbimo za temelje, prehrana, gibanje,
Potem mentalno, ne, naše duševno zdravje in pozitivna naravnanost sta tudi zelo pomembna, da pijemo dovolj vode, kvalitetne, po možnosti iz akvariona, in da reguliramo stres. Ne. To nekako upam, da nisem kaj pozabila zdaj, pa da si privoščimo počitek zaradi same regeneracije. Spanec je zelo pomemben. Tako da, če imamo teh 5 stvari, pa zraven dodajamo še prehranska dopolnila, jaz mislim, da smo na zelo dobri poti za to, da, temu se reče v soju žarometov, da smo na zelo dobri poti do, bom rekla, enega kvalitetnega življenja, ker to verjamem, da si vsi zaslužite. In tukaj smo, če rabite kakršnokoli pomoč, ne samo do zdravja, tudi kar se tiče poslovne priložnosti, zaslužite si vsi to, da s tem, ko v bistvu dajete drugim ljudem kvalitetne informacije naprej in pomagate, da ste tudi vi pač nagrajeni. To je to. To ni egoistično, to je win-win za vse. Tako da dajmo delati v bistvu nekaj dobrega za to družbo.